Mionica. Tradicijom u budućnost. Mionica. Mesto sa dušom. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Vaš rođak sa sela. Zornića kuća u Baćevcima. Svi ukusi Srbije na jednom mestu. Zornića kuća je spoj bioodrživog življenja uz poštovanje tradicije. Uživajmo zajedno u zagrljaju Kosmaja i Lipovačke šume. Gostoljublje. Ukorenjeno veoma davno, duboko se gaji među nama kao izraz istinske naklonosti, srdačnosti i prijateljstva. To je moćna tekovina u čovekovoj težnji da svet i odnosi među nama budu bolji. Dobar dan. U stručnoj savetodavnoj službi u Mladenovci mogu da se dobiju dobri saveti, ali da se podele ideje ukoliko želite da napravite neku promenu u svom mestu. Pa, možemo da kažemo da je tako, jer Poljoprivredno savetodavna stručna služba je tu prevashodno da savetuje, onda za ovaj drugi deo da pruži stručnu pomoć, ali isto tako da podeli ideje i da posavetuje u kom smeru bi te ideje možda i bilo najbolje da krenu i odakle da se počne i šta bi sve trebalo za početak, a naravno da u svemu tome pomogne. Evo, danas je stigla jedna ideja u vašu službu. Tako je. Danas razgovaramo o idejama za razvoj turizma, ugostiteljstva i proizvodnju hrane na selu. I upravo je ovo prvo mesto na koje treba da svrati, gde treba se obrati neko ko uopšte želi da razmišlja o takvom poslu. Ovde možete naći sve potrebne savete, ljudi iz stručne službe će vas spojiti sa svim odgovarajućim institucijama koji će vam pomoći u svakom koraku tokom tog procesa. Mnoga domaćinstva su ovde pronašla pomoć i savet i Mladenovac broji sa velikim brojem domaćinstava gde može da se uživa i u domaćim proizvodima, ali se oni bave i turizmom. Mi bukvalno pokrivamo sve oblasti što se tiče poljoprivrede, ali i tog seoskog ruralnog turizma. Svaki turistički potencijal koji se nalazi u tim ruralnim područjima je popunjen i sve to oživljava. Gde nas danas vodite? Prvo ćemo otići u selo Velika Ivanča, gde imamo jednu veoma zanimljivu priču koja se odnosi na terensko jahanje. Posetit ćemo i jednog poljoprivrednog proizvođača koji ima koze. Nakon posete Velikoj Ivanči otići ćemo isto u selo Koraćica. I Velika Ivanča i Koraćica su podkosmajska sela, znači bukvalno puštaju se niz obronke Kosmaja. I u Koraćici ćemo posetiti manastir Pavlovac, dobro znam svima, ali uvek interesantan iznova. I posetit ćemo turistički kompleks Tenesi, kreće sezona, pa bi bilo lepo da vidimo da li su nas spremili i nešto novo za ovu sezonu. U severnom delu Niske Šumadije, na obroncima planine Kosmaj, smestio se Mladenovac. Glavne saobraćajnice Srbije odredile su mu povoljan geografski položaj, a prirodne lepote i bogatstva dali potencijal za razvoj turizma i poljoprivrede. Milica Janković stručnim savetima pomaže u svim njenim oblastima kroz radionice, predavanja i obilazak domaćinstava. Ivica Veličković, zaljubljenik u prirodu i konje, ima ideju kako da se unapredi turistička ponuda okolnih sela. Milan Zlokolica pravi ukusne kozije sireve i svojim stadom krči šume Velike Ivanče. Zoran Bukvić
putevima despota Stefana, vodi goste na terensko jahanje konja i upoznavanje Kosmaja. Dobrica Aleksandrović pronašao je nove mogućnosti u stočarstvu i povrtarstvu. Katarina Aleksić nastavlja da razvija porodični biznis i turističku ponudu prvog bazena na Kosmaju. Monah Gavrilo, nastojatelj manastira Pavlovac, čuva njegovu istoriju i zalaže se za ponovno uspostavljanje monaškog života. Naša Ana sa puno ljubavi i pažnje gaji svoju permakulturnu baštu koju je otkrila na Nepalu. Ovde kod Vuka možemo svašta da vidimo i taj kompletno opušteni koncept gde vi možete da donesete svoju hranu, da pravite roštilj, da spavate, da jašete, nije bitno doba dana, bitno je ono šta se vama sviđa, u čemu uživate, je li to možda kiša čak kad želite da jašete, tako da sneg, tako da to daje jednu dodatnu čar. Tako da eto, možete li nam reći koje su to te staze koje vi najviše volite, pokažete nekome ko prvi put dođe i ko bi želeo da se zaljubi pa da mu ovo bude nešto gde bi više puta voleo da se vrati i da stalno dolazi. Znate kako, zavisi sve od jahača, koliko su fizički spremni i koliko mogu da idu. Mislim, najlepše da im pokažemo Tresije, Kasteljan, Pavlovac, Markovačko jezero, Obelix, gde je sahranjen despot Stefan Lazarević, pošto je umro tu 7-8 km od nas. Mislim, i ceo ovaj kraj despot Stefan i obnovio i sve te manastiri odavde je živa i vladao. Čak su našli u Dubrovniku neka dokumenta gde je potpisivo iz manastira Pavlovac. I imamo te staze putevima ustanika, ali to je onako za malo izdržljivije hače koji mogu da izdrže po par sati na konju. A dakle dolaze gosti kod vas? Po uglavnom Beograd. Dolazi onako iz cele Srbije, dolazi čak iz Vojvodine, dosta nije, ali u principu je Beograd. Mi nismo ni etno selo, nismo ni restoran, nemamo hranu, znači imamo samo jahanje. Oni svi dođu tu, donesu sebi, prave roštilj, kuju kotlić, mislim, provode vreme. Onako neobavezno, ko hoće da spava, spava, ko hoće da jaše. Znači skroz je kao kod rođaka na selu. Imamo obuku za jahanje i to nije klasična škola jahanja, to je otprilike obuka od jednog ili dva časa, čisto da se nauče osnovne stvari da ne bi pali s konja, da možemo da izađemo na teren. Koje su to, eto, prosto rečeno, maršrute koje vi obilazite i šta je to što je najznačajnije u ovom kraju da se vidi? Neke od staza vode upravo prema Kosmaju, zavisnosti od sposobnosti jahača, afiniteta njegovih prema određenim pejzažima i tako dalje. Nasuprot nas nalazi se Bukulja, jedan sjajan prostor za istraživanje za svakog ko voli prirodu i voli da jaše. Za mentalni odmor. Tako je, posebno. Pogotovo ako se uzme u obzir i ta neka sprega između čovjeka i životinje, taj prosto neki aspekt koji se može dobiti samo na konju. Gospodin Milan ima registrovano poljoprivredno gazdinstvo u okviru koga posluje sa svojom preduzetničkom radnjom Mlekarica Gagica. Oni kroz svoju preduzetničku radnju prerađuju mleko koje daju njihove koze, koje žive jedan ovako za kozu gospodski i bogovski život jer žive u ovom predelu. Ja se trudim da sve životinje budu odvezane i koliko mogu da budu puštene. To im je ono prirodno, prirodno i prirodno. Pa sada u tom ritmu može da se barata i sa 100 koza, ali pod uslovom da budeš disciplinovan, da vodiš računa kako šta, kad i u određeno vreme. E, za sada je, zatekli ste me muža, još uvijek je jednom dnevno, zato što su jarići malo odvojeni, malo spojeni, pa sad jurim i jare i pare, tako da možemo da kažemo da je dosta to otvoreno, slobodno, i da one imaju svoj ritam, prirodni. Koze su značajne za prirodu, jer one su, da kažemo, prirodni čistači šuma i stanovnici ovog mesta su vam posebno zahvalni na tome. Pa imamo tu različita tumačenja. Neko kaže da su štetočine, a neko kaže da su jako korisne. E, ja sam zagovornik da su jako korisne. Koza hoće da uništi biocenozu ukoliko je zatvorena. Ali ukoliko je na ovaj način, kad ona samo prolazi i ona podbrsti i samo možete svaki dan, one imaju bukvalno kozje staze, gde imaju svoj ritam i onda malo skrenu džepove, malo više pobrste, po pasu i nazad se vraćamo kući.
Bitna je čista voda, bitna je priroda, nezagađeno sve, tako da takvo mleko je vrhunsko. Ono je najsličnije majčino mleko. Ona je u nekim literaturama je više se tretira kao lek nego kao hrana. Kozje mleko se vari u ljudskom organizmu 45 minuta, a na primjer kravlje 2,5 sata. Ona je mnogo primerenije i ima više od 40 nekih drugih mikroelemenata u odnosu na kravlje mleko. Te smatra se srodnije, prirodnije i tako dalje. Naročito surutka. Ona je čak lekovita, preporučuje se postoperativno, lekari preporučuju, tako da ja mnogo prodam surutke. U suštini, sir se podrazumeva da je vrhunski, a surutka to je... A koje vrste sira pravite? Sir beli kriška mi je osnovna i čim se napravi, odmah ide u prodaju. A radimo eksperiment sa alpskim sirevima, to je jedna grupa sireva polutvrdih, tako da tu smo nešto oko tih startera, oko zrenja, sira, čuvanja, negovanja i naravno plasmana u našim vinarijama ovde isto, kojih ima jako dosta. A može li da se odradi kupovina na kućnom pragu? Ili funkcioniše to kod vas? Dozvoljeno je, ali ja s obzirom da sam sam svoj majstor, jako malo vremena imam. Mm. Tako da drago mi je da neko navrati, ali mi je osnovno opredeljenje da ja sve to preko veletrgovine prodajem. Jako oprezno moramo u proširenje, jer ovo je poluekstenzivno. Volimo da smo prirodni, a opet bi trebalo malo intenzivirati. Poljoprivrednu savjetodavnu i stručnu službu, jer je trenutno na snazi pravilnik za kupovinu pripušnog stočnog. Tako je, stočne, grla stoke, tako da su i koze u tom pravilniku i vrlo, vrlo ovako privlačni posticaj. Tako da kad... Znate šta, ja ću da pijem još malo više mleka i malo više surutke, da se još malo podmladim, pa onda jedno 200-300 koze i ja, šta je to za mene? Ali... Zašto da nekad vam tako dobro ide? Ovaj Pulin je vaš glavni pomoćnik kada koze treba da idu na ispašu. To je rasa pasa koja ima u sebi genetiku da tera stado, tako da je uz minimalan trud i boravak sa njim, oni sve razumeju, prirodno imaju nagon da vraćaju. Slušamo se u pet komandi, mi smo najbolji drugari. Ali pored toga imate još jedan dobar sistem za praćenje koze. Pa pre dve godine sam kao uveo inovaciju, pošto je 21. vek, tehnologija mora da bude u korak i mi da budemo. GPS uređaj se stavi kozama na leđa i imate aplikaciju na mobilnom telefonu, možete da pratite u svakom trenutku ako, ne daj Bože, se izgube negde ili negde odu gde ne treba. Tako da taj GPS dosta pomaže, ovako ohrabrite se da pustite 100 koza u šumu i da je sve u redu, znate gde su. Da, ali ono što je zanimljivo jeste da ste vi u jednom trenutku odlučili da se vratite prirodi i da se preselite iz Beograda. I kakva su vaša iskustva? Pa selo, selo i selo. Za moju generaciju kažu da dosta dobro to deluje. Da li je kozje mleko, da li je šetnja po prirodi, ne znam, ali izgleda zbir toga je... Sve zajedno, tako da. Je. U Mladenovcu, pored tradicionalne kuhinje, može da se uživa i u specijalitetima iz celog sveta. Odlučili ste iz grada da se preselite ovde u prirodu i započeli ste jednu priču oko poljoprivrednog gazdinstva. Pa da, u stručnu pomoć savjetodavne službe odlučili smo se, prvo smo konkurisali za jedan plastenik preko grada Beograda koji nam je odobren i onda to nam je bio neki početak. Mm-hmm. I krenuli smo od ničega ka nečemu. Ali osim povrća, odlučili ste da gajite i neko cveće. Da, odlučili smo da gajimo cveće lizijantus, tako da smo napravili jedno malo za nas ogledno polje da vidimo taj dalji tok tog cveća, pa ako bude to bilo uspešno, onda ćemo da nastavimo, da proširimo proizvodnju. A probali ste se u stočarstvu? Šta Jasno. Gajite? Probali smo, pa gajimo romanovsku ovcu,
Bilo je to neka kombinacija od svih ovaca, ali smo došli na ideju da bude to romanovska ovca, koja je onako po nama najisplatljivija. Pošto ona jagnje od 2 do 6 jagnjića, mi imamo čak nekih prosek jagnjenja, 3 jagnjeta po ovci, tako da smo prezadovoljni. I mi, to nam je sad glavna tema da proširimo stadu. Mm-hmm. I tu su u stvari brojni posticaji koje država daje, kao i stručna pomoć. Tako je. I posticaji države i Ministarstva poljoprivrede, konkretno sektora za ruralni razvoj. Tako da ćemo mi sa Dobricom tek da razgovaramo o tome i da radimo na tome i naravno da prikupimo svu potrebnu dokumentaciju. Jer znate, kad dođu ljudi koji sami izraze želju da žele da šire proizvodnju poljoprivredu, da li stočarstvo ili povrtarstvo, kao što oni rade, to jest proizvodnju u zaštićenom prostoru, mislim, vi onda dobijete dodatni elan da radite, jer znate, svi se žale na poljoprivredu, a vi imate ljudi koji sami žele da rade poljoprivredu. Pa gde ćete veće sreće i zadovoljstvo, znači prosto potvrda da ste i vi tu gde treba da budete. A da li gosti mogu doći kod vas kupiti namirnice koje proizvodite? Pa znate šta, kod nas može da dođe svaki dobro namirnik, može da kupi šta god poželi, što mi imamo. Mi pored ali da podelite vaše iskustvo. I da, normalno, da podelimo naše iskustvo. Mi imamo i proizvode od paradajse, šta ja znam, od nane, tako, to je to što držiš u ruci, imamo ananas. Sokove, da, pravimo naše domaće sokove. Ima tu svega i svačega. Borovnicu gajite. Da, borovnicu isto gajimo. To nam je, u stvari, borovnica je bila neki početni stadijum. Znači, prvo neko naše iskustvo i onda mislili smo da nju proširimo, međutim, došli smo na ideju u ovce, plasenici i onda od svačeg pomalo. U podnožju Kosmaja, u prirodnom ambijentu, smestili su se bazeni tenis. Prvi bazeni na Kosmaju. Tako je. Veliko mi je čast i zadovoljstvo što mogu danas da vas ugostim ovde, da kažemo o jednom malom raju na Kosmaju. U pitanju su privatni bazeni tenisi koji postoje već skoro 20 godina. Mi smo mala porodična firma koja ima restoran u svojoj ponudi i nekoliko soba i apartmana. Evo, početak je sezone, uskoro vi ste spremni. Tako je, zaista smo spremni da kažem da, pošto ove godine je malo specifična situacija, mi ćemo se apsolutno potruditi da ispoštujemo sve neophodne mere koje vlada bude propisala, da kažemo pre svega za zaštitu naših zaposlenih i naravno za zaštitu svih naših gostiju koji budu posetili naše bazene u letnjem periodu. Zaista se nadamo izuzetno i jako dobroj sezoni, pre svega što ove godine jednostavno svi znamo da će prioritet biti svih nas da leto da ostanemo u Srbiji, tako da zaista se nadam da ćemo mi moći da ponudimo, da kažem, jednu kvalitetnu i pravu ponudu svim našim gostima. Kako da ne, i da uživamo u ovoj predivnoj prirodi. Tako je. Ko su vaši gosti, odakle dolaze? Naši gosti su uglavnom gosti iz Mladenovca, Sopota, Aranđelovca i ostalih lokalnih gradova. Sve više u poslednjih par godina su nam gosti upravo Beograđani koji su na Kosmaju pronašli jedan, da kažemo, svoj mir, neko malo utočište za beg od asfalta i vrućeg usijenog Beograda, tako da oni su pronašli svoje vikendice ovde i zadnjih, onako da kažem, 5 do 6 godina je zaista neverovatno svake godine sve veća i veća posjećenost upravo Beograđana. A za one koji nemaju smešte, mogu i kod vas da se smeste. Tako je. Dakle, u ponudi imamo 4 sobe i 2 apartmana. Sobe su sve dvokrevetne, klimatizovane sa televizorima. Apartmani su sa odvojenom spavaćom sobom i dnevnom sobom. I upravo su apartmani namenjeni, na primjer, za porodice sa manjom decom. U ataru sela Koračica, podnožju Kosmaja, smestio se manastir Pavlovac. Kome je posvećen manastir? Patron hrama je Sveti Nikola. Kada je manastir obnovljen? Ima jednu interesantnu priču o svojoj istorijskoj. Obnova je započeta negde samim radovima, prvim radovima. Ja to nekako računam još od 1925. godine kada je profesor Žarko Tatić, čini mi se, izašao na ovaj lokalitet. Od tada postoji nada da će svoj manastir obnoviti, a gde ima nade, ima i nekih rezultata i pomaka. Ali pored obnove hrama, podigli ste, odnosno započeli ste i obnovu konaka za sve one koji žele da pronađu duhovnost u ovom mirnom mestu. Ovo mesto je prelepo, čudesno i čovjek nikada ne može se zahvaliti dovoljno Gospodu
da može uopšte da prilici da su ovde uopšte boravi. Pa imamo nameru da obnovimo pre svega ovaj monaški, da izgradimo nekakav monaški konak za elementarno za neko formiranje bratstva ili sestrinstva, nebitno, u svakom slučaju neke monaške zajednice. Svakog 1. avgusta organizujete jednu interesantnu manifestaciju koja je posvećena i manastiru. Svakako. Ktitor i zadužbinar manastira Pavlovac je naš despot Stefan Lazarević, sveti despot Stefan Lazarević, sin cara Lazara, carice Milice. Tako da tog dana koji je inače crkveno posvećen njemu, tada ovde imamo jedan skup, naravno i liturgija i narod. U blizini manastira je Anina oaza, gde si ti iskustvo sa jedne farme sa Nepala prenela ovde svoju baštu. Na Nepalu smo prvi put doživeli permakulturnu baštu kao jednu jestivu šumu i oduševili smo se i prvi put smo sebe videli u takvom ambijentu. Prvi put smo doživeli da smo mi ljudi zapravo koji želimo da živimo i na selu i da imamo svoju baštu i da to bude naš modus kako ćemo raditi stvari, kako ćemo živeti. I ove godine smo iz semena prvi put sadili. Imamo tu, sad nam je nikla i cvekla, i šargarepa, i spanać, i peršun. Luk smo dobili od komšinice, sve je organsko seme, tako da se jako radujemo da vidimo te plodove. Malo nam je prošarana bašta, to smo sve naučili boraveći na tim raznim farmama kada smo putovali. Imamo i ruzmarin, začinsko bilje je jako važno zato što ono tera neke štetočine i tu insekte, se da. Insekte razne, da, i onda sade se različite vrste povrća, nekad i voća, zato što to onda ne crpi zemljište, zapravo kada su monokulture zasađene, to hoće da iscrpi zemljište i da ga osiromaši za minerale, za razne blagotvorna dejstva koje zemlja ima, a ovako kada su različite kulture, ona jednu drugu podržavaju i čuvaju, šta jedne šteti drugoj prije, što drugoj prije drugoj šteti, u tom smislu da one privlače. Baš neki zakon prirode. Da, jedan predivan, to je permakultura, to su ti zakoni gde zapravo sve zajedno funkcioniše savršeno. A zašto ste stavili slamu? Slama je jako interesantna, mi smo to naučili od jednog prijatelja. Slama se stavlja da sprečava zemlju da se osuši, da kada je jako sunce, kada su jako topli dani, da zemlja ispod slame ostaje vlažna, u isto vreme ta vlaga sitni tu slamu i ta slama u isto vreme postaje i hrana i đubrivo za baštu. Žestruko neko dejstvo. Stigle su i trešnje. A stigle su i trešnje. Baš pričamo kako jedno trešnjeno drvo, nikad čovjek ne mora da ode i da kupuje trešnje, čak može da pravi i trešnja zabave svakog vikenda i da zove sve prijatelje koje zna i bude trešnje dovoljno. Da sunce ove godine naučio da i da bere i da jede i da pljune košticu. A inače dođemo tu kao što ćemo sada malo svirati, isto je zanimljiv način komunikacije sa svojom baštom, svirati i muziku ili puštati neke lepe melodije. Biljke sve to čuju i onda nam daju predivne plodove. Naše gostoljublje poziva dobronamerne ljude iz celog sveta da upoznaju, zavole i zapamte našu dragu zemlju Srbiju.